mi je zadnji puta da sa tobom snimam. Što? Pa nisam riječi mogla dobiti od toga. Hajro, ti si pričala prije mene, ja ću moram ikat, šuti Hajro da ja kažem. Ona Hajro priča. Nećeš ti više tako. Dobro, ja ću ostat kad ti budeš pričala ovako. Dva ću prsta dignet. Neka. Isto u školu da ja volim da ti pričaš. Boga mi, znaš šta je, ti si mene malo olakšala. Ja neću ono, mislim, imat nikakvi predmet kod naroda. Imaću manje komentara. Ma briga mene, pišu šta god hoću. Imali dugova kod tebe? Imao. Ima ona, ona Fatima, Almaosa. Jest. Koja još? Koju eto noćemo imao? Imam i Zikra i ona je došla, pošto je rekla da će prva biti tu, znaš. Zgar je zove me. Joj, meni je žao, samo što nisi Zlotu nazvala da jedan večerac u Polinu. Pa ima mi njegov pol bez nje. Ne znam, ja sam ono niko. Pa ne, i ona će. A ja ću te podržavati. Ti je aaaaaa, još to tako, mora ići na tebi. Mora ga znati, jel' de? Mora ga znati. Moj dragane, državno magare. Ljubio, drago, nemoj ovdje da si slobodna. Ništa brisat! Ništa! Kaže, ovako kad dođe ono pijem djeta, kaže, jel' da ono, poleti golube moj. Ja. A biva ono, spremila sam svog, kako ono reknu? Kad ide na posao. Rekao, nije Boga mi, u mene je bilo uvijek i pratila ga i dočikala i kava pri njega i jisti piti kako ide? I sad mi je halol ono njegova penzija. Just Boga mi. Džaba on ju dobije i on uzmije opremu i sve i onda zašnjuro. Meni je sve jedno, ne mora mi dat nikad ni marke što će mi kad mi sve donesi. Pa ja nije da sa njim da toga svađam. Ma ja. Dragi Šari, znaš li da u mene sve umro ima 3 godine? Boga mi, dobro je u tebe to pjeva. Dobro je. Boga me sad zbude. Jes, Boga mi, he. I prikopšam te u total. Dobro. I ja plaćala ti račune, plaćala. I dojde ti jedno meni 116 maraka. Duga. I ja uzmem i mi odnesem. Plaćati. I kad sam ja sve kasnije skontala ti računima, nemam toliko na mjeseci da gledam. Ja im plaćala, možda unaprijed im dolati. Ja i Mina u kopirima, zove mene momak. Kako ste dobro, vi možemo dobiti sve, ja da reko, nisam ja trenutno kod kuće, ja sam onaj, radim tako, berem te kopire i kukam sam na dnevnicu. Kaže, on mene onaj, imate dugo 87 maraka. Ništa reko, si ne plati ti. Pa ja ne merem ja toliko plaćati mjeseci, nisam ni gledala, tek prikopčala, otkud mi toliki dug? Zoveš Banja Luku, ništa, on te danu brojeve ko zove, a ništa te tu ne. Hajde. I kaže mi ono, jedno je žensko reko, nosi ono i ću vas sve počupati oni koblove. Ili ću na ovlju i sve ću vam istucati oni, antenu, sve boli me briga, nosite ako hoćete, ja neću plat ništa. I ništa on. Jedna dan je došla iz Vrgonja, brate, umorila se nikako. Sjedimo u šupi, pijemo kavu. Ženska neka ovih dosadno do 4, ona mora nazvati jednom da si gru. I ja ti ušu pisila fina, kao su ustala, kaže, zvoni, evo je rekao se, a šuti ti, evo se pogoditi. Onaj, halo, dobar dan, možemo li dobiti sada, ne, zato što, zašto gospođa, rekao, zato što je umru, ma kad, printa moj salčić, sama se mislim na stavak, i tebe i njega. I nisi ni platila. Ništa ne platila, i istući ima to sve. E, sad napravila ovo sve fino, sad hoću gledat, ali ne merem, on mi umro. Na koga hoću? Sad moram na os. I tu je dobro, borčeš i ploča. I dovnem ti ja ovog jednog Adana, ali. Ja. Hajde si ne dojde, prikopčajte me u nekakvu koja ima. Kaže, imaš od 15, imaš od 20, rekao, dajem si ne tu od 15, jednu godinu 7,5, a drugu ću 15, tako mi je objasnio. Ako neko skoči ikako na Marku još, i ja ću umrt vam i neću vam svima ko ja ću vam umrti. Ne zanima. Kaže, onda sikira se, nikud ne skoči. Ako ono skoči, ode i ono. I tu da je su prikopčari sad došli, oni ovde.
Ona, ja im kažem, ona odmah momčik, ono se razletiše, znaš, ono, boli rodnicu. I ovdje odmah probušiš i rekao, nemojte se na tude bušit, rupe ćete mi džabu ostavljati, puhat će mi propuh, mi pravite. Tamo mi je bila antena. Ništa, kažem, ali mi ćemo to, zna da ima lakše. Ovo me očite boli, me briga, ja sam ušla u kuću okolo i sjela. Isto mi ide onaj jedan crn, odgrnuo storu. I tako on imao, kaže, pa nema ništa. Kaže, vidiš da je na pravu. Ajmo tamo bušit. A te bušte i tamo. Jo, ja sam sad pozbrigom. I ona še je tamo. I oni to našli, maže, dok upališe, kaže, evo program, pa ja, kaže, no, pa neću znati. Ja sam, Boga mi pozbrigom, tamo potpisak, na koga ćeš je televizor do pola dvoni. Kad sam ovdje, pa kaže, ako ti ovo, preko nema čovjeka da umre na tri godine. Ovo mi je drugi, jesmo se ismijali. Kaže, Šimco, hajde, ja ću ključi tamo, oda. Joj, kad jutro su uključi, kad tu zavode sirijena, Bog te stvorio, samo tu, isto hitno da je na ništa. Kad ja izgledam na ovdje, rekao, drogi Šimca, no to rekao, hitno, kaže, kakva hitna, ja uključio ono našu štak dozu, isključio sinoš tu plazmu. I sad od ujutra, sam što je uključio odzor moroda i usmrdi, Boga mi da izvinite sve, guma i gotovo, ništa, ja. Kad viće ima nje, ima rekao ona u sobi što mi su mi bile ono skićane haljinka. Rekao, jedno je stoji, jedno, samo jest bliđi, ono, znaš, nema dobre slike. Starija. Ja. Valjao, rekao, to nam je Miralem taj poslu, Allah ga nagradio, džaba je to dotud iz Francuske domu. Pa spominjala si kad smo snimali firmu. Ja, ali eto, ono, znaš šta, ono, bolan, ali eto... A što, koliko ima kako ti je poslao, pa tako pošla bijela? Imao 5 godina, nije, ja. Ima 5 godina. Je li bila bijela? Nije, Boga mi bila je dobra, bila fina, ne mene ljepša. Ja. A ovu mi je dao ovaj jedan ovdje komšija, neću da ga spominjam. Ja. I eto, ono, do sad je čefajetila i mogla. E sad je gotova i meni i njemu. E sad neki je metni tam pa čopi na nju onu haljinku, neće li ona doći sad, postidit će se toliko. Ma ja neće li pocrnet. Ja. I rekao, ja sam sad pobrila. Vidjeti ima jedan mladi dol na prozor. Rekao, da pošalji Mirsu gore, nek napravi oca, on je u Boga mi ožalošćen, u njega oko televizor ne rodi, nema ništa. Kako ne, utakmice. Ja, on je nasikiran, Bože, sad, a sad morao je opravdati, ne znam šta njega sad interesuje, sad pa mi mile ovdje. Viš da je ona sličan život. I kad sam fina prikopčala i došao u račun i kaže ti on meni, ja ti plaća to neću. A, maš, zašto neću plaćat? Pa neću ako ne plaća tu, to je na tebi, plaćaj ti. Dobro, jer je Rone. E, ako budeš gledao moju plazmu i moj program, 3,5 marke ostavi, 3,5 marke jeo i gledamo zajedno. Ako nećeš, dušo, gosti se plazma, ide daljinski, uđe, pija, ode na posao, a ti gledaj u crnu plazmu. Ne zanimaš me. I ništa, prvi mjesec ne dao mene. Dobro, niješ gledat. E, kaže, ne gledaj me nikad, kaže, to ne gledam, dobro, ne gledaš. I ja ti ono, odem ti ona prijelo, ko Bejagil, rekao, eto svi, ja ode, ja zaključam, rekao, ti mene sad zaključaj, ja, dobro. A vidim ja, kad su vrata otvorena, rodi u plazma. I ja sam ti, ko ful, ode tamo. I ja tamo, vidim ja, ona gori. I sad ja znam da ja ostavim na zadrugu, ja gledam za odmah. Neću ja ništa, nego gledam ja zadrugu i znam da ostavim na 39. I ja sam ti onaj, malo tamo hodala po ovli, i to otluča fino, on ide. Nije rekao daljinski da vidim, rekao ono, šta mi imao, no, pa gdje se rekao bila krila mine, nemaj čekaj sad će. Ja pričat ću, o, sport, otkad ako ja gledam utakmicu. Ko je pred privacijom, koji nisam cijela ni dodio. Ma šta nisi, 3,5 marke. Odmah na stol. Račun da se plati, jer ona, nema gledanja ni futbola. Kakav čist račun duga ljuda. Pa normalno, ko žled. I sad on, ja, rekao, i sad ću ja, nije dao nikad pevđu da idem dizat. Nikad mi nije dao. Evo ima 2-3 mjeseca, ja idem fola, lohuzem finu torbicu, sredim se i u travnik, na bankomat, ne znam, dignet, pitam onoga, gdje si bio, da ćete 2 marke, ne dao. Jel to kad smo snimali priče? E, hoće ti mnogo, oni će da rodi s tobom. I dadne meni, hajde što će džabo stajat, momak, nek mi ukucao tam. I on tamo ubaci kacom, meni će da ovo pritisni ovdje, da ovo pritisni ovdje, rekao, sine drogi, ja ti to ne znam ništa, živ bio. Pritiši šta hoćeš, samo nek izavedu pare koji god broj ti koja me zanima. I on meni izadi pare. Joj, sretna si kad ti je dao to da ide. Jes, Boga. Eto ima ovo, kako je Šadi bio. Od tada on meni, ja idem po penziju. I nešto nije u redu, čer, ide. Meni je to sumnjivo. Ide se on zaljubio da on neće ići kome drugom, jer eto ti sve i kuća i penzija, ja ću te napustiti. Rekao je da će se ženit.
ko će ženiti? Pa s obzirom da je umro, pa mora, mora, mora se ženiti, ja. Ja, koži. Mora se udala. Jo. Ovo je bila pušenca. Ovo mi je zadnji puta da sa tobom snimam. Što? Pa nisam riječi mogla dobiti od toga. Hajro, ti si pričala prije mene, ja ću moram ikad šuti Hajro da ja kažem, šuti Hajro da ja kažem. Ona Hajro priča. Nećeš ti više tako. Dobro, ja ću sad kad ti budeš pričala dvaku. Dva ću prsta dignuti. Što u školu da ja volim da ti pričaš. Boga mi, znaš šta je, ti si meni malo ulakšala. Ja neću onoj, mislim, imat nikakvi predmet kod naroda. Imaću manje komentara. Ma briga me, nek pišu šta god hoću. Hoću posalomiti jednu ženu. Bujno. Oj, ona samo posalomiti. E, znaš šta? Možeš i u kameru gledati, ja. Pa da te... E, svoju onu hatku i šerića. Koja je fine, on je riječi tila kozat, ali evo je zabranio naš ovaj novinar Šadi, Allah ga nagrodio. A ja ću nju ko pojde prvi u one šeriće poslat ponude. Čorape u tom. I neću, imaju oni čorape. Zato što je fina govorila, kaže, on je dvije sestre, kaže, iz Jeljaca. Juja, ja je znam u glavu, kolegice mi bile i sve. Je. I ja dolazila u šeriće i išla sam sa jednim... Momkom bilo mu je ime Refik. Ovog puta neću da selamim nikog, on im je umro, Lora. Ja sam neću da se više iskiram izdolom. Ja, i gotovo. A rekao, hej, prozvao Fina. E, rekao, baš ću je posalamit, 100 salama, Fina, znaš, izajde ono jedra žena, Fina. I uvijek rekao, jesti Fina, Allah je nagradio, saš vid, rekao da vidim šta će pričat. I ona huda, onda viće Šadi, kaže, jel da je šamaraš, kaže, šamaraš, kohajrija. I ona huda uze jedan telefon, neko je nazva i on joj pomože, uslika se sa njom i tako. Yeah. I rekao, bili ću je posalamit, lično ću je posalamit, 100 salama, fara, i Allah je nagradio. Boga. To je, ja znam, ti to, ja neću nikoga. Pa nije fino, žena. Mene Vojni Hajda nazva poslije njega. Kaže ona meni, a ja njemu kažem, rekom, neću je posalamiti, oni to i ne gledaju. U među vremenu, oni baš to su gledali. Po kako neće? I sad ja sjedim ovdje, zvoni mi telefon. Drogo, Fehoda, nije mogla ne sestra. Pa nije krv voda. Kaže ona meni, onaj, pa Fehoda, ko te snimao, rekom, bio mi Šadi i tako, što? Pa kaže, Buna, ti mene nisi posalamila, čeri, rekao ne hoda. Dok sam zazinila da reknem, salamim sestru, nesta trake. Kaže ona meni, kakve trake, ma one je što snimao. Ja. Drugi put, čeri, posalamit, tako te ne zaboravim, živa bila. Nemojte od mene očekivati ništa. Ja to ne... Ja, reci, hi, jest, reci. Jest, pravo je Fehada, nestalo, nesta traki. Nestalo je traki. Nesta traki. Kože im je rekao, sam ja zazinila dugo, ono, posalami, ono, posalami. Ne mogu. Ne verem, nestane mi to, onaj sliki. Bolje je posalami. I sad sam akumulator spojio da se ne ugasi. Pa to je, ja. Vidi, sad ima trake, sad ja se... Ovo... Imao čudo, ono, nas nima, ono, nije nas prikinilo. Koliko se oti? Imam 20 minuta ili da snimim. Imam čebiru umišnja u posalamit, imam husu ugorka posalamit, imam posalamit madeta, imam posalamit seleta Hamedovog, on mi najviše valja u životu, nisam mu ništa onaj, nisam ga nikad posalamila, seleta Hamedovog Kasumovića i koga još imam posalamit? Koga još imam hojro posalamit? Posalam Šemsu i Seju svog! Ti i Šemsu, ona će Seju. Ja imam, hvala Bogu, eto to koga će još posalamit? Hatidju i jezinog onoga Ferida Haseljića da ih posalamim. Neću, to će. Moja neće meni Ilhana. Hodi Ilhana da poljubim pa što posalamim. Hodi. Hodi jednom čaki, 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 ja. Kupi mi cidaz, pa ne budi cidaz. Onda sam posalamovala sviho i zove i diverove svakoga da im Allah bude na pomoći koji imeni. Neću valao nikoga. Evo ovo što sam posalamila, što mi je valjalo u životu, što me održalo. Pa vidiš koje si ti posalamila, nisi tila ni jednu popašteti. Samo po salome. Samo po salome. Pa ja. Jer ti su me ljudi valjali, Husa pogotovo. Znači njega ne mogu zaboraviti, Madeta nikako, apsolutno. Ali u dole Rešnog i njega. Ovo će biti 100 godina snimlja. Onu Fatiminu dole što je u Njemačku, je kjevu, ni nju ne mogu. Hamedovog onoga malog selveta, on je prvi, da nije bio on, znači nema tu ništa. E tako, i što god treba, ja ću se obratiti što oni more, nema tu, nema. Nema je ovo. Znaš šta je, ja najvolim po salome tu omladinu. Da je Allah nagrodi. Ma sve sviha i komple selo. Gdje god da se bi na putu kućeš,
kola otvori, hajde u kola. I komple sela, svi su komšije na fini. Malo sela, omladina, svaka i mladice, ja. Svakogo je to uvijek. Sve je fino, ne dira nas niko i tu. Komšinite svakogo, još bogam. Sve ja znam, ali ja noj volim je to u omladinu i sve. I eto da se malo ovo što mi njiha volimo za našu omladinu? Zato što mi ne meremo više nogama da nas mogu uputati. Posticaj, plate. Ja, posticaj, čeri plate za ove... Nemce da narastu. O, jes, Boga mi za ove rodnike i Bog me ih poskupi mliko malo. Jer na selu 2 marke uvrijed, a ovi što hudim uzu i deveraju i imaju 20-30 krava i 5. A u njihar pola marke i možda i 4 svinjige. A, ne mora se to tako nikako. Pa boljom daži, lijepo marku prodat po selu. Pa jeste, neće ovaj narod, ona nema, narod je se već zatravo, on voli ono uzimat sve brezda. Znači neće na sve uzeti litru domaće, ovdje kupi litru. Ja, ma nema di ni uzeti, ne nema krava. Ne imaš vas samo trgovine jedna i nema. Nema nigdi krava po selu, kakvi. A uzmem ja i ovdje. Mislio sam da ima, Imaš u prodavci, kupiš 3 marke, 2 litra i rohac i drogan, ja. Opet tako, u melise jedino od nje moraš kupiti. Ja, eto vidiš, moraš ono... ići po drugim selima da uzmiš sebe sira i bilo šta, ne imaš ga ovdje nigdje uzeti. Pa nema, ukinula se sve, ali eto neka i prodavnica i svega ogrnirana i eto da hoće primat čorape, ovi što zene pletu ovako, znaš, eto šta je ovaj čorap, ti njega mora, ne moraš ga zadano uplest, a 5 maroka, eto šta je to 5 maroka, ništa, ja sam po 10 prodavnica. Pa tvoje su dobro zato što su drvanje cijena, prava i što su crne, ja. A u mine su 4. Ja, treba u nje biti 7 kako fino pleti. Posjedom treba pletiti. Bolje žice, jel da? Draga, hajda ti vidiš kako pletu čorape, pjesak u njima moraš sijet. No, mi ja more prst u njima. Pa tako su gusti, ovako pjesak moraš sijet u njima. I opet ti plati po 4 marke. Zato se ne brinim, ja ne nosim svoje na pijacu. Ja volim i džaba dati, nego da i ono je bio. Uzeći, čeka, ne mogu pričati punih usta. Ti ne pričaš. Pa dobro, eto, ti samo onako ovako, ti malo ponekad ono... Pa evo, a neće ako Hajrija, nisam ja ljubav, ovdje. Hajrija. Ne, daj, kod svakog moja hojra. Hoćemo još jednom snimiti kod Fehari. Kad god hoćeš, Boga mi kod mene. A znaš zašto? No evo ti naš, a zvani tvoj zavrani. Vidim ja, ti ne vreš doći do riječ. Vidim ja, ti zapostavio sam te. Ne, neće moja hojra, neće sam. Neki me je drogo, Boga mi znaš da neki ona kod se govori. Ona nam je i domaćica. Pa jo, jo, u njoj nođi duša. Pa znači sam ja trebala samo klimat glavom da ti sam domaćica. Ne, ne moram ja sad pričat, a ona sve iznila i donila. Pa ne, ja sve to, hajde, ja sve to. Nemoj, hajde, draga, sve halo, bilo samo. A vidi, kad smo već po domaćicama, pa o koka je ko pričao. Ja. Jel sestra šta prigovorila? Pa nije ništa, Boga mi kaže, ona dobro je mošala, sve lipo, ne mere biti ljepši, eto, zno šta. Samo volila sam kad i sad da sam došla, ali ne mere bolesna mi lipi oči, eto. To, ne mislim ono kad smo snimali onda. Ja. Rekao, šta prigovorila, jel rekla hajro, više i se od mene priča. Ništa, ne kaže, ona kaže, ono, da hoćeš radnih doći, da mu ja kažem, samo 2-3, ti više nećeš nikad kad ženi progovorila. Pa volila sam da je ona došla. Ko neće progovoriti, ja ili ti? Ja bih vam. Kaže ti samo onaj, znaš šta, pa ja ne znam Allaha mi kako sam ja unišla, naravno kad je ona u sudopir unišla tam pa ko rod i rekao, aj malo tamo unidi da vidi tamo, ako ko bude, znaš, zainteresovan za nju, za udaju, da mora duo čovjek odmah imao sve. Kako sam ja žena, kud je mene vrok, odmah je, samo što njiho, on snimao nju, a ja odmah za vratima granom, ja. Ma drago, kaže, ko tebe zumni da ti unigdje sa nama kasnije? Kad se postav, jel? Ja, rekao, ne znam, Boga mi kako sam unišla. Vada li se najmovi džini me unili. Uvijek, kad je draga, keva, rekao, šta je odnom, kaže, ti pričaš, nego sudopira. Moj imam ja sve čere, što će mi sudopir, oni meni hoće da dovuku i kuhinju. I taj sudopir mašinu za ovo suđe. Ma neću ništa, što će mi, ja sam naučila, sidim. I operim utri ono vanje, kad sredim kasnije izlijem u kontu i onda se tamo. Jel bilo mušterija? Ha? Jel bilo mušterija? Ne znam, Boga mi je se izvolio. Aha, neće ti reći, jel? Neće ništa reći meni. Znaš šta je, ja kažem, evo sad nek me čuju, umrli su mi dvojica. Kaže je ono što sam ga salomio, on je umro rahmetno, zato što je bio pravi ono priješnji momak prije 50 godina. Kad sam išla doli na jedno mjesto, ovo na izlet, kaže ono, jo, tako kazivam, jes mi čovjek bolestan, jes mi ovo, jes mi ono, hir, ko šta mi govori kad sam pošla, kaže, ja sam mislio kad ja se razbolim, ti niješ nikud ić, a vidi ti ode, reko šta ću, ja se tamo tužim onim ovo ženama, a ovako čovjek sjedi, bovam krupan, velik, kaže, znaš ti šta je ženo što je on tebi zafrka, on kaže, hoš ti da ja tebi dojdim, kaže, da ti ono, da te zaprosim, joj, reko, alo, ta nagrodio, to bi ti najbolje, kaže, zbiljam, reko, eto, dojdi.
jadan, za tri dana umru. Izlok vino, jedan od njih. Niko se haja od tebe, velik te dovede. Kako nam u ime bogati hit, zaboravu se. I još jedan hidovet, stari Ion, boja 70-80 godina. Kaže, Boga mi keva, evo, trebao da ući, znaš, pa da mu reknem, eto imao u namu steriju, evo, ja sam došao, i on umro. Ej, Boga ga mi sad niko se više ne javlja. Ne smiju se javiti. Sad kad si ovo ispričala, neće se nikad ni javiti. Sada je Šimca će je ostaviti to. Ja, neka, neka meni Šimca. Znači da je on uživljen već ono u probu. Gotovo, gotovo se... ja on je pustio korijen. On se ne dao. Stvarno, i on je mošalo. Boga mi dobro je mošalo. Ne meram, kaže, trebam pokucat, ali već on znao što je širk kad ovako pokucaš. Ma ja ne mereš u staklo, razbit će mi se čovjek onako da je drvo malo tim sa kucnula. Da znam, ja sad kucnula, ha? Da će se razbit. Nije će, čeri, ni tvoj, ni moj. Neka i nek su zdravi i živi, čeri, Boga. Ne, ovo, drago. Ne puca. Nije zakazivanje. To je jednom... Kvalitet. Ma kvalitet je. Ja, ja kažem, rekao, znaš šta je od bliki žino i svega, svako im će od neku se odazvali. Jesu se malo odazvali. Da jalo nagradi i selamimo i sviha, sve. Opet kad bude ti to dobu. Opet kad bude dođu. Ja, nek dođu ja. Da vide ja. Kako danas, tako i drugi. I da ti bude isti trošak. Isto sam, ja, da bude i više amin, ja, da bude još bolja na faka, ništa tu ni... Ovo skloni, nek stoji. Hoćete li brzo da evo mogu popakovat se? Očuva, ja ću da puni. Pa neću, Boga, no, friško. Friško uvijek mora da... Hada, jesi, ja sam razumio tako, mislim, jesi domaćica, hajde, ona mi je starija. Ja, ja, da. Normalno, normalno. Znači, pa ću prvo evo ovako... Ja sam iz daleka došla, Boga mi jesi, je dolazam, baš, ja... Baš ti hvala, tala nagradi što ti meni došla. I njihar, Bog me što su me dovezli. Pa ja, znam, znam. Hvala im, kaže, idi ću. Hvala, uzit ću do ono brdo. Ne bi ni izašla, znao šta, boli me ova noga, ja sam jedvo jedno obukla nogu. A si odeš sadi? Odeš. Ma nemoj još, iš nekako. Ma moram. Valja dolova sad stići. Hvala ti da te Allah nagrodi. I nek ti je sasreću. Halo. Evo, više. Vidiš horu. Alik mu cijelo. Ima me gore, sinu, fe hodi. Jel bogati, eto me onda. Aj li pok. Gdje mu sok naspi mina? Ja ako pojedi strmo ovaj vinaš, pa ću ja s njime, ako ne bude onda nek neko dojdi puno. Ću, ja ću. Ajde onda nek su, ajde. Ko ti je došao, Hajro? Solko, dađe. Aj, hvala Bogu, nek. Sinoć sam ga vidio dovesti. Hoću, Hajro, moram učin, hvala mi dolova. Ja, došao mi to je moj prijesedni, oni... Neke finje solkone moje ja, mame valjuju, pomoć iz gano. Kako njega zovu, to je. Pa ja, nima niko, isto sad neko rekli, onaj, znaš ti onu fehadu, ma joj, neko će, ma joj, šta je ona, ko je ona, neko će reći, ona je žena fina, neko će, pa ne vreši sad tražiti uđe mišljenje, ko je kakav, to mene uopšte ne zanima, čak kad pitala kakav je Šadi, neko bi, on kao, a Šadi, hiljadu ljudi, hiljadu ću ljudi. Ja, Šadi ne mrebi, meni je svejedno šta mi ko rekao, ne rekao, pa mene ne zanimo, ja samo volim što sam snimljena do kaže Australiji, nek me vas svijet, širo svijeta, hajde nas narod gleda, sviha i selamimo i dijasporu i sve. Da vas neće prozvati youtuberima. Nek nas zovu, šta će nam? Već zovu, evo mene zovu youtuberka. Eto vidi. Meni sve jedno, Boga mi, ne imam ja telefona pa i ne znam što govori. Što TikTok sebi ne pravi pa da ono... Ja. Samo onaj... Znaš šta je, izvini, hajde, ja što rekao, znaš šta je Fehada isto problem? Što narod mnogo ne zna da smo mi TV kuća. Znači, mi smo tebe snimili za našu TV kuću. Ja. A to što je naša priča podijeljena na YouTube, da. To je jedna od mreža gdje se može podijeliti. Ali eto mi ga ne prozivamo, nikog ne napadamo, ne kažemo mi da ti ovi nakon ništa fino. Ja to da sam smislila kako onu priču znaš iz Pandivika, joj za 50 godina imalo je fini neki priča o dobri. Sve što smisliš zapiši pa da imamo. Ja kad ti ne mreć pa sve nemoj se gubit. Joj rekao da mi je ovo, mrsko ti ustat mrok, hajde sad opet piše, aj opet. Rekao zapamtit ću ja to dobro. Za druge znači priče. Koliko sam najinformisana, kažu da je najbolja, da najgledanija ova serija Nevesta sa Žitkom. Najviše. Drugi dio. Eto, drugi dio pogotovo. Ja mislim 207.000. Ja mislim da je to tako. I sva kaže, ovi, pogotovo ova djeca, i sam mi kaže, jedna noga se sad zaprodi. Mali mi pride u lišniji na priredbi.
Kaže, je žena, jesi ti ono sada brodio? Rekla, ja sam sine. Prijetežno prilaze ti na ulici, bez obzira, Jesse. Čovjek, leti za mnom iz trgovine, nosi mi keks da pojedem. Yes. Čekaj, evo ova žena, hodi mi jer sam vidi ženi, ali sada brode, nikada ne sedle. A vide me svaki dan. Čekaj, evo ti keks. A jedna žena na stanici ko odu. Mislim, stvarno su onaj... Adrenoj, kaže, je, drago, kaže, pojavljeno žena, kaže, ma nije ne mog čovjeka. Oni iz Duba, oni od otuda iz Bondola, iz Trojuva, iz Zenice, od otuda iz Tuzli. Ne znam, ja mu rekao, fala i nju, kad ne gledaj nikome. Ko znao i ne znao? Mo nije me ni znao, niko ja me znao i ne znao, selao mi da je hvala mu zdravi živio to u godinu. Nije samo ja, hajde manje, više, ja mogu se reći da sam i da nemam za jest, ali ne mogu ga reći djetetu kad ono zatraži da ono nema. Jel to tako? Pa hvala Bogu, pa kad i nama pošalju po kilu kahve, Boga mi dobro naslušajte. I po kilu kocke i meni moje hajri što smo džaba klembera, ali nemojte džaba da trošimo glasnike. A neće se ja izvaditi ova oba. Oba će izvaditi ova. Oba krajnika i jajnika, sve će me pohvatiti. Sve će me pohvatiti. Počela je pehada, lijepo dres. Ja sam pomislio, rekao, ode Fehada, ko je Fendija, ode. Pa ja ti tako... Valjda će se smisliti ako Bog da li eto da nam Allah dadni da mi dočekamo Ramazan. Ja sam rekla našim Bođi. U zdravlju veselju. Pa Bođa. Eto, tako. Kad, ako doživiš pa ja umrim. Bože. Kaže on, što Fehada vako da ti kaže Fehada jedno. Fin je u nas vođa, jako fin. Znači imam ekam kako ko u Medini. I stvarno je fin će vođa. Kažem, ako umrem ja, ti ćeš meni dvoje selo pružiti. A što? Pa rekao, ima ono jedno sirotinsko, ima bogatu. Pa kako kaže? Pa znam, ja slušam. Kad umre sirotinja, ti spalamudiš, a ne znam ni ko je umru. Kad je bogat, ti razvučeš ku, dola bi ti ja još 10. Da ne slušam ko je, tako. A ja ga pehovana. O, sad, umru. I gotovo, ne znam ni ko je već zaćeo nagraditi. A kad umre bogat, on je... To bi re... Još mu da 10. Evo ti još jerone 10, samo da je to govorio. Boga mi se... Pa Boga mi! Bije će prodit. Ne budi! On zna, ja sam njemu rekla. Ču mi se će ovo. Što me briga za ko hoćeš ići, ako nije još i ne mora, što mi ne zanima. Ali sam njemu rekla hoće. Ona, da je to tako. Oda, ja. Pa ja, dvoje mi prouči. Jedno nek ti plati, ako prija ja mandrknem, nek ti. Jedna nek ti dan u cenara, nije koji se je poskuplo 15. Pa ja, neće oni od mene ništa, nek uprovući oba dvoje džabi. Evo da Bog da te, hajde nek onaj goti pa... Hede! Uduni, jel? Ja, pa... Da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.